Milošević posle utakmice sa Moldeom. Sjajna partija, krunisana asistencija na kraju. Kako si ti vidio ovu utakmicu? Malo se ponavljam sada, ali mislim da... Da, nismo dobro bili ušli u utakmicu, trebalo nam prvo poluvreme, to trebalo nam je nekako da uspostavimo taj ritam, da uspostavimo igru. Oni su klarirali dobro, mogu čak da kažem da su malo bili bolji, uzeli su dosta više duela od nas, tih drugih lopti što nije smelo da se desi. Kao što sam rekao, možda nam je falila i podrška navijača, ali srećom imali smo i ovu decu ovde koja su nas podržala, stvarno svaka im čast i njima bih se zahvalio puno, mnogo nam je značila njihova podrška. Da li su vas iznenadili sa nečim u igri ili... Pa nisu nas iznenadili, mislim da smo mi iznenadili sebe, zato što nismo dovoljno dobro ušli u meč i dešavale su nam se neke stvari, nismo mogli da uspostavimo ritam i mislim da je to bio najveći hendikep u prvom poluvremenu. Partizan se ponovo brzo vraća posle primljenog gola i da vam... Pa sreće, vratili smo se odmah, iako nije bila dobra igra, Krunisa posle tog 1-0, odmah smo izjednačili i to nas je diglo i mislim da smo u drugom poluvremenu bili mi bolji i da smo uspostavili neki ritam koji mi želimo. Što je na kraju završilo. Da li je dovoljno? Pa mi nećemo ići kao da je 2-1 za nas, mislim da tamo krećemo. Kao da je ovdje bilo 0-0, morat ćemo damo svoj maksimum da bi prošli dalje. Hvala, Slobo. Hvala.